Zaleđeno kraljevstvo. Među planinama dalekog severa nalazilo se srećno kraljevstvo Arendel, u kome su živele dve male princeze, Elsa i Ana. Elsa je imala naročit dar, čarobnu moć da rukama stvara sneg i led, a kada bi taj dar i upotrebila, ona i sestra bi se sjajno zabavljale. Međutim, jednog dana Elsa je tokom igre slučajno pogodila Anu snopom ledene čarolije i devojčica je pala. Pramen Anine kose je pobeleo, što zasigurno nije bio dobar znak. Elsini i Anini roditelji, kralj Agnar i kraljica Iduna, žurno su odveli sestre u dolinu trolova, čudesnih stvorenja. Tamo je deka Pabi, ljubazni, mudri, stari vođa trolova, izlečio Anu svojom čarolijom. Međutim, slušaj me, rekao Elsi, tvoja moć će samo rasti. Ona u sebi nosi lepotu, ali i veliku opasnost. Moraš da naučiš da je obuzdaš. Zaštitit ćemo je, uzviknuo je kralj Agnar. Skrivat ćemo njenu moć od svih, uključujući i Anu. Od tog trenutka nadalje, Elsa se više nije igrala sa mlađom sestrom i uvek je nosila rukavice kako bi držala svoju moć pod kontrolom. Proteklo je mnogo godina, Agnar i Iduna su preminuli i stigao je veliki dan. Elsa će biti krunisana kao kraljica Arendela. Sestre je čekao novi život. Dugo su bile razdvojene, a toliko su se volele. Elsa će vladati kraljevstvom, a Ana, mila Ana, se zaljubila u Hansa i već je isplanirala da se uda za njega. Ali kada je to kazala Elsi, kraljica se uozbiljila. Ne možeš se udati za čoveka kog si tek upoznala, rekla je. Ana nije razumela. Šta sam ti ikada naža učinila? Zavapila je. Elsa nije želela da se prepire, a Ana ju je uhvatila za ruku kako bi je zadržala da ne ode i slučajno joj je skinula rukavicu. Za tren oka kraljičine moći bile su oslobođene. Snop ledene svetlosti izbio je iz njenog dlana, posvuda rasipajući led. Sada su svi znali njenu tajnu. Čarolija! Neko je uzviknuo. Očajna, Elsa je pobegla. Uporedo sa svakim korakom, voda u fjordu se zamrzavala pod njenim stopalima, a celo kraljevstvo je bilo okovano u beskrajnoj čarobnoj zimi. Kraljica je pobegla daleko. Shvatila je da joj je bilo suđeno da živi sama i stvorila je ledenu palatu u planinama. Ledeno kraljevstvo koje će biti njen dom. Ana se otisnula u potragu za sestrom i usput je upoznala Kristofa, mladog prodavca leda, njegovog Irvasa Svena i smešnog Sneška Olafa, kojeg je Elsa stvorila pomoću čarolije. Znam kako da zaustavimo ovu zimu, rekla mu je Ana, ne bi li ga ubedila da joj pomogne. Svi zajedno na saonicama koje je vukao Sven stigli su do ledenog zamka. Trebalo bi da odeš, rekla joj je Elsa. Ostaću ovde, sama, bit ću to što jesam i neću nikome nauditi. Ali Ana je insistirala. Znam da ovo možemo da rešimo zajedno. Kada je Ana rekla kraljici da je večna zima okovala Arendel, Elsa se uznemirila i izazvala snežnu oluju. Za sve sam ja kriva, zaplakala je, a njena ledena čarolija pogodila je Anu pravo u srce. Ana se odmah pridigla, ali Elsa je bila odlučnija nego ikad. Morala je da ostane sama, kako nikoga ne bi povredila. Sa željom da ubedi sestru da je napusti, kraljica je stvorila Snežnog, džina napravljenog od leda, koji je izjurio Anu, Kristofa i Olafa iz zamka. Ana nije imala drugog izbora nego da ode. Osjećala se dobro, ali Kristof je primetio da joj kosa postaje bela. To je zato što te je udarila, rekao joj je. Anin život je bio u opasnosti. Postojalo je samo jedno rešenje. Otišli su u dolinu trolova, gde su ih srdačno dočekali. Posle mnogo godina, Ana je ponovo srela deku Pabija, koji joj je rekao: imaš led u srcu, ako se ne ukloni, zauvek će te zalediti. Ovog puta mudri trol nije mogao nikako da joj pomogne. Samo čin prave ljubavi može da otopi smrznuto srce, rekao je uzdišući. Da nije možda mislio na poljubac? U međuvremenu je Hans, Anin budući muž, napustio Arendel sa vojnicima. Tvrdio je da želi da pronađe Anu kako bi joj pomogao i stigao je u ledenu palatu po Snežnoj oluji. Elsa nije željela da ih pusti unutra, ali Snežni nije uspeo da je zaštiti. Vojnici su je okružili i ona je morala da se posluži čarobnim moćima. Kraljice Elsa, ne budite čudovište kojeg se svi plaše, Hans je doviknuo. Čuvši ovo, Elsa je oklevajući zastala. Hans je iskoristio šansu da je savlada. Onesvestila se, a kad se probudila, bila je u zatvoru vezana lancima. U međuvremenu,
Ana, koja je bivala sve slabija, grčevito je gajila poslednju nadu. U Hansa. Samo čin prave ljubavi mogao je da razbije čaroliju. Kristof ju je odveo kod njega. Ali kada je ostao nasamo s Anom, Hans je otkrio svoje pravo, zlo lice. Da bar postoji neko ko te voli, reče sa zlim osmehom. Istina je bila da Hans nikada nije voleo Anu. Hteo je da se oženi njom samo kako bi kraljevstvo Arendel bilo njegovo. Sada je još ostalo da se otarasi Else, jer će Anino srce stati samo od sebe, okovano ledom. Kako bi ubrzao stvari, Hans je ugasio vatru u sobi i ostavio Anu samu. Ali Hans je zaboravio koliko je Elsa bila moćna. Kraljica se oslobodila iza zatvora. Ana je također smogla snage da pobegne i potražila je Kristofa. Znala je da ju je hrabri mladić voleo, iako joj to nikada nije rekao. Ali Hans je već pronašao Elsu. Tvoja sestra je rekla da si joj zaledila srce, kazao je. Ona je mrtva i za sve si ti kriva. Kada je ovo čula, Elsa je pala na kolena u očaju. Hans je podigao mač. Udarit će je. Baš tada Ana je ugledala Kristofa, ali je odlučila da prvo pokuša da zaustavi Hansa. I samo što je stigla do njega, pretvorila se u ledeni kip. Kada ju je oštrica mača udarila, razbila se na 1000 delića. Elza je gorko zaplakala grleći zaleđenu Anu, koja ju je spasila ne mareći za sebe. Zatim se desilo nešto neverovatno. Led se otopio, a Ana se pokrenula i nasmejala se. Samo čin prave ljubavi može da otopi smrznuto srce, rekao je deka Pabi. Žrtvujući se kako bi spasla sestru, Anin postupak bio je čin istinske, duboke, iskrene ljubavi i otopio je led. Što se tiče Hansa, Ana mu je dala tačno ono što je zaslužio i izdajnik je završio u zatvoru. Ljubav, u tome je tajna. Sada je Elsa znala da pomoću čarobnih moći može vratiti sunce u Arendel, svoje voljeno kraljevstvo. Od sada će njena čarolija donositi samo zabavu i sreću.